Dosta stvari se promenilo, eto, već koliko je prošlo godinu dana od kad smo posljednji put bili ovde. Od trenera preko igrača, neke moje uloge opet u timu. Ima dosta promjena, ali dobro, to je sve sastavni deo ovog posla čime se bavimo. Tako da jednostavno moramo da se naviknemo na sve to. Pa da, mi se uvek nadamo da sve što radimo da to može mnogo bolje. Eto, opet da se vratim na ono što je bilo ranije, ipak eto, na polusezoni smo bili prvi, na kraju smo eto, izgubili to prvo mesto, osvojili smo samo kup, mogle da bude i dupla kruna, ali jednostavno nije. Jednostavno, kažem već da nadamo se da to može opet da bude bolje i nadamo se naravno dupli kruni, jer se to u Crvenoj zvezdi očekuje. Tako da, jednostavno, promenio se trener, došlo je dosta novih igrača i verujem da sklop eto, toga može da dovede do duple krone. Pa dobro, eto, što se same igre tiče, to je već na šefu, to jest na Robertu Prosinečkom da nam pokaže i da ukaže na ono što treba da menjamo. Dolaskom Roberta Prosinečkog naravno da je cela Srbija, kako da kažemo, ushićena, jer ipak on je bio veliki fudbaler i igro je stvarno, znamo i svi, u velikim klubovima, tako da saradnja sa njim stvarno nam dosta znači i verujemo svi da možemo dosta toga da naučimo od njega. Nekim utakmicama jeste, nekim nije, naravno da ja se trudim da igram što bolje, ali jednostavno možda eto naiđe neki možda loš period ili neki loš dan kad eto jednostavno to ne može se pokaži. Ali naravno da se nadam da ću ponoviti možda eto igre od prethodne tamo sezone. Pa dobro, ja sam već rekao da očekujem dosta toga, pogotovo eto sad što je došao nov trener. Svi su željni dokazivanja i stvarno se dosta dobro radilo. Jednostavno nadam se duploj kruni i vidjet ćemo sve kako će se to odvijati u narednom delu pripreme.